Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite još jedan intervju na našem kanalu. Ja sam Nemanja Oblaković, a gospodin Srđan Stojić je moj današnji sagovornik. Srđane, dobro mi došao. Bolje te naš. Da li je bolje da kažem gospodin ili astrolog? Kako hoćeš, meni. Astrolog, eto. Mi smo pričali pre početka ove emisije i onda smo nekako konstatovali da manje više u svakoj emisiji ljudi govore o nekim aktualnim temama, a aktualnost, kako to ime i kaže, ne traji baš predugo, onda prođe za meni neka druga aktualnost i ono što je u tom trenutku bilo primarno i bitno, nekako padne u zaborav, postane marginalno, pa i taj sadržaj vremenom ostane u nekom vidu zaborava i pod velom senke. Pa da promenim ovaj put malo koncept, da pričamo o nekim istorijskim preduslovima za današnje dešavanje, pošto je to opet verifikovano od strane istorije, makar u određenoj meri. Mi smo pomenuli priču oko Engleske i uopšte oko kraljice Elizabete, pa i oko kraljice Viktorije. Zašto je kruna uvek više volala žene i kada se naslutilo da sunce ipak neće izlaziti i zalaziti u okviru iste imperije? Pa da, ako pogledamo englesku istoriju, onda istoriju Ujedinjenog kraljevstva, tako, vidjet ćemo da su žene najviše vladale, krenuši od Elizabete I, koja je vladala 45 godina, pa od kraljice Viktorije, koja je vladala 64 godine, pa do sadašnje pokojne kraljice, koja je vladala 70 godina. I pokojna kraljica Elizabeta II. Je drugi monarh u istoriji sveta koji je po dužini vladavine, odmah posle Luje XIV. Koji je vladao 72 godine. Međutim, on je postao kralj još sa 4 godine i vladao je do svoje smrti. Šta je on sa 4 godine, nije mogao ništa da uradi, on je bio neko drugi vladao umesto njega. A dok je kraljica Elizabeta došla sa 26. godine, svojih 26 godina na vlasti, i onda je odmah počela da vlada. Tako da je Englezima, odnosno Ujedinjenom kraljevstvu, mnogo isplativije imaju kraljice za žene nego da budu muškarci kraljevi. Pogledamo, kraljica Elizabeta I, Tudor, ćerka Henrija VIII, jako poznatog engleskog vladara, vladala 1558-1601. Godine i za njeno vreme vladavine za prvi put se čulo ime Engleska imperija. Imperija koja može u budućnosti vladati celim svetom, koja može osvojiti druge kontinente. Već su počeli, Amerika je bila otkrivena 50 godina pre toga i Južna Amerika, Amerika, i onda su oni krenuli da to može biti njihovo Eldorado, da može da oni odatle toliko puno novca zaraditi preko toga, da prošire jednostavno svoje kolonije. Međutim, u to vreme su Holandija i Španija bile mnogo jače sile pomorske nego Engleske. Engleska je trebalo dosta dugo vremena da dostigne vrh Holanđana i Španaca u brodogradnji kao prvo. Oni su mogli, mislili su da mogu vojno da osvoje, međutim, najbolje je bilo da, kao što su oni uradili, da trgovinski osvoje, trgovački osvoje ostale delove sveta. I onda su došli do toga da je kraljica Elizabeta počela sa tom velikom brodogradnjom. Njoj je pomogao u to vreme jedan veliki astrolog, pošto se ja bavim astrologijom, koji se zvao gospodin John Dee. On je pomogao da jednostavno da... On je prorekao dok je još kraljica Mary, krvava Mary, sestra Elizabete I, bila kraljica, da prorekao je da će Elizabeta biti kraljica umesto kraljice Mary. I onda je kraljica Mary zatvorila Elizabetu i Johna Dee-a u Tower, kuli u Londonu, gde su oni bili zarobljenici i sve, i bili su skoro pred pogubljenje, da ih ubiju, da ih jednostavno, da nestanu. I onda, umeđu vremenu, kraljica Mary umire i Elizabeta I postaje kraljica. I ona ima na ogromno poverenje prema gospodinu Johnu Dee-u i ona je u njega učila astrologiju. Nijedan dan ona nije započinjala da se ne konsultuje sa njim šta tog dana treba da radi. I on je napravio dan, trenutak,
tačno vreme kada ona treba da se kroniše. I od tog trenutka faktički kreće uspon Engleske u svetskim razmerama. I to je čuveno Elizabetino doba. Kasnije, posle nje, znači 1837. dolazi Viktorija, koja je vladila 64 godine, takozvano viktorijansko doba, koje je bilo jedno od najjačih doba u celokupnoj engleskoj istoriji, gde se cela imperija proširila na jednu četvrtinu čovečanstva. Jedna četvrtina čovečanstva, teritorije, je vladela Velika Britanija tada u to vreme. To je bilo jednostavno kraljevina gde sunce nikad ne zalazi. Takozvano viktorijansko doba, koje je bilo najjače doba u to vreme. Njega karakterističe druga industrijska revolucija. Šta se tu dešava? Ukida se robovlasništvo za vreme Viktorije. Nafta, struja postaju izvori jako veliki del. Počinju mašine da rade na naftu i na ugalj i na struju, gde nisu više bili potrebni robovi da rade toliko kao nekada. I onda su robovlasnici otpustili te svoje robove i onda su počeli da se bave tom industrijskom revolucijom preko mašina. Počela je nauka da se razvija, avioindustrija počela filmska industrija, počeli su kanali da se kopaju, Suetski kanal. I tako da viktorijansko doba je postalo jedno, faktički bila jedna renesansa engleske krune i engleske imperije. I ovo doba 1952. do sada, do pre neki dan, će ostati zapamćeno kao doba Elizabete, Elizabetino doba. Koliko je kraljica Viktorija skupila, ona je umeđu vremenu postala i carica Indije, koliko je skupila teritorije na svetu, koliko je imala kolonije, toliko je za vreme vladavine kraljice Elizabete Engleska postala manja. Izgubila je svoju kolonijalnu veličinu, izgubila je svoju silu, svoju snagu, svoju moć u svetskim razmerama. Mnogim državama je kraljica Elizabeta vratila njihovu samostalnost, tako da je ostala samo na Ujedinjeno kraljevstvo i na poneku manju teritoriju u svetu. Po tome će biti poznato, ostaće poznato doba Elizabete prve. Ona je jednostavno, pogledamo njen horoskop, ona je jednostavno morala da vlada poznak jarac. Jarac je neko ko je vladar, to je dugovečan vladar, ko može dugo živeti. I vladar jarca, vladar poznaka Saturn je visoko na MC-u. MC, vrh desetog polja, predstavlja polje karijere, profesije, gde je ona ostala jako dugo na vlasti. Nije ona tako bila, ako pogledamo opet njen horoskop, nije ona tako bila slatka kao mi sad kad nju pogledamo na ovim snimcima što imamo na YouTube-u, ona to izgleda fino, bajno, sjajno, kako svima pomaže, svima izlazi u susret, u stvari ona je bila jako teška. Pa dosta se da govori i o njenom odnosu sa rođenom sestrom, tačnije da je uslovljavala za koga se mora udati, pa kada se udala onda joj nije dozvoljavala da se razvede. Jeste, raskinula je veridbu, čini mi se to je bilo 58. godine da je raskinula veridbu rođene sestre, da je jednostavno uslovljavala za koga će se udati, šta kako. Ako pogledamo Elizabetu, ona je sa svojim sadašnjim, odnosno sa svojim suprugom Filipom počela još u 13. godini svoje da razmenjuju pisma, ta su se upoznali. Znači, ako je ne 26. to je bilo 39. oni su se venčali 47. oni su 8 godina razmenjivali pisma Filip i kraljica Elizabeta. I ona je njegov međuvremeno zavolela i on je pravoslavac, Grk, ali bio jako siromašan. I onda njen otac, Elizabetin George VI, nije dozvoljavao da se Elizabeta venča za njega, zato što je bio jako siromašan. On kad su se venčali, on imao 15 fenija na računu. Ništa, znači bio puka sirotinja. I onda ga jedva izmolila oca da se nekako venča za Filipa i oni su se venčali 47. i 48. godine, odmah dolazi
Charles, sadašnji kralj Charles III. I onda su oni krenuli tu svoju priču. Pogledamo, Filip je živeo, oni su preko 70 i nešto godina bili braku, znači 47. do 2021. Charles, Filip, princ Filip, živeo je 99 godina. Kraljicina majka živjela 102 godine, kraljica živjela 96 godina. Jako veliko, puno. Ako pogledamo, kralj Charles, sadašnji treći, je čekao svoje 73. godine postao kralj. Čekao je najviše od svih živih monaha u engleskoj istoriji da postane kralj, kako bih rekao. I on je toliko, pogledamo njegov horoskop i horoskop Elizabete, kraljice, vidi se da je on na njemu pravila ogroman pritisak, da je on želeo još mnogo ranije da postane kralj, da je on želeo još mnogo ranije da dođe na vlast, da kažemo po znacima navoda, jedva čekao da ona umre da bi on došao na vlast. To se dugo godina, decenijima produžilo, tako da je ona njemu pravila jednostavno kompleks. Da li će on uopšte biti živ da postane kralj, kralj Engleske, da. I on se nije toliko slagao sa njom. Ona i on imaju jako teške horoskope, jako su teški ljudi i on će biti jako težak vladar. Koliko to izgleda na površini da su bajni, sjajni, lepi, fini, da izglume to svoju neku dobrotu, finoću, u stvari privatno su mnogo teški ljudi, privatno su mnogo, mnogo loši ljudi, privatno žele da vladaju situacijom, da oni šta rade, da oni okom, svi drugi skokom, kako bismo rekli, da kralj Charles će biti problematičan kralj. Biće jako teško sa njim sarađivati, nešto uraditi. On njemu jeste otac pravoslavac i on je dosta vezan za pravoslavni deo. On voli taj pravoslavni deo. On je kod nas bio u Srbiji 2016. godine. Tako je primio tadašnji predsednik Toma Nikolić, pa je bio na Hilandaru, pa je pomogao Hilandar i on jeste u priči pravoslavlje, može nam više nešto doprinuti Srbiji nego sama kraljica Elizabeta, koji, sećamo se zimus kad je Novak Đoković imao problema u vezi Australije, njegov otac Srđan je pisao dopis, pisao je pismo kraljici Elizabeti da pomogne Đokoviću u vezi sa australijskim vlastima, problema sa australijskim vlastima, kraljica to nije htela ni da prihvati ništa, znači uopšte nije interesovalo. Dok će prije čas, ja mislim, biti, ako gledamo naš odnos Srbije i Engleske, bit će drugačiji, bit će mekši, bit će nama priklonjeniji više nego kraljica Elizabeta. A i tu dolazimo do same informacije koju si pomenuo i do te konstatacije da je čovek čekao 73 godine da dođe na vlast. Nije to mali broj godina i da li je on u tom momentu, s obzirom na život koji je vodio, a znamo da i sa vlastitom majkom imao, kao što si pomenuo, ne baš sjajan odnos, i da je to po muškoj liniji za njih karakteristično, zato što je i Filip sa svojom majkom imao dosta problema jer je boravila u mentalnoj ustanovi, pa je čak i Jung lečio u jednom periodu. Koliko se na njega može računati, tačnije koliko on može računati na vlastiti razum i na vlastito prosuđivanje? Pa možda do nekoj meri, ali verovatno ima svoje savjetnike koji će mu pomoći u nekim njegovim nedoumicama, nekim njegovim problemima. Svako ima savjetnike kraljevske koje su stručnjaci u svojoj oblasti, koji će kralj konsultovati da to uspe. A koliko on to može, nisam siguran da je on toliko sposoban, on je da može nešto, da napravi neku veliku priču, on je opet u senci svoje majke, njeno doba, ovo sadašnje njena priča će se prolongirati, naredne decenije će se pričati o njoj. I on će biti jednostavno celokupne svoje vladavine u senci svoje majke. I onda on neće moći da napravi neku veliku priču koju bi on želeo da napravi. Tek sa princom Vilijamom, kad on dođe na presto s njegovim najstarijim sinom, onda će Engleska dobiti pravog vladara koji će znati
da izmeri, da umeri, da konsoliduje sve te redove koga će dosta poštovati engleski narod. Charles je kralj, odnosno bivši princ, imao velike problema privatne prirode, prvo sa svojom suprugom, bivšom Dajanom, pa sa Kamilom, on je bio sa Kamilom još u vezi, dok je bio sa Dajanom u braku, pa se to saznalo, pa imao i razno raznih nekih afera, tako da je on nije bezgrešan kao kraljica. Kraljica se smatrala sve vreme da je bezgrešna, a kralj Charles već ima dosta putera na glavi, kako bih rekao. On je jako težak čovjek, kad pogledamo. On će se dobro slagati. Pogledao sam horoskop Johna Bidena, američkog predsjednika, i njega, oni će se lepo slagati. Oni su slična neka priča, oni su priča duboke države, oni su priča da njih, da masoneri ili iluminata, da njih ta duboka država jako podržava i da su oni jako puno svoga vremena posvećuju tom. I njih dvoje će se jako bolje slagati nego što se Biden slagao sa kraljicom. Pogotovo naročito kraljica nije volela ni Trumpa, bivšeg američkog predsjednika, zbog nekih njegovih ispada, zbog nekih njegovog ponašanja nedoličnog prema kraljici. Ali kralj Charles će biti mnogo bolja varijanta za američko-engleske odnose nego što je bila kraljica. Baš iz tog razloga što je on jako zagrizao tu duboku državu i što ima dobar horoskop zajedno sa Johnom Bidenom. Kada pričamo o njegovom puteru na glavi, tu se uvek u prvi plan stavi taj kompleksan odnos koji je imao sa pokojnom princezom Dajanom i mnogi kažu da ta saobraćajna nesreća nije bila baš plodna pažnja vozača. Ma da, kažu da je to, da je vozač namerno vozio sa te strane tako da udari Dajana, da pogine, da udari to bankinu, taj zid, već šta je to bilo u tom tunelu, da pogine, da je to sve nameštena priča, da je ona bila u tom trenutku trudna sa tim nekim arapskim milijarderom, nemoj više da setni kako se zove, nije ni važno, da je kraljica jednostavno, da je kraljevska porodica donela, odnosno kraljica kao vrhovni vladar donela tu odluku da se dogodi to Dajani što se dogodilo. Da. Tako da je Dajana jednostavno ispala negde kolateralna šteta, ona se jako mlada udela za princa Charlesa, i onda je tek kasnije shvatila šta nosi ta priča kraljevske porodice, koja je to dužnost, koliko je to obaveza, koliko je to nemanje privatnog života. Kao Meghan Markle, što je sada isto izašla iz kraljevske porodice, tako i Dajana žela da u to svoje vreme da izađe iz kraljevske porodice. Sve je to bilo u redu, da se ona nije počela sa svojim nekim ljubavnim aferama toliko da se piše o njoj u novinama, da je to bilo problematično za celokupnu kraljevsku porodicu, da je ona pravila njima faktički đavol uslugu time što je to radila. I onda su rešili jednostavno da je verovatno da naprave ubijstvo kraljice, odnosno princeze Dajane u to vreme, 96. sedme kad je to bilo. A to opet dolazimo i do samog pitanja koliko je sama kraljica bila uticajna, jer svakom skidamo kapu za vreme života, međutim kada se saznalo da će preminuti i u danu kada je to bilo očito i kada se čekao taj čas, ona je bila na ime okružena sa najbližim članovima svoje porodice u jednom dvoru zajedno sa medicinskim osobljem i pomislio bi čovek da će se tu okupiti nekoliko hiljada ljudi da eto isprate te poslednje sate, a onda su novine javile kako je tu bilo svega nekoliko desetina građana. Naravno, posmrtna povorka jeste uključivala neki 100-150 hiljada ljudi, ali kada umre kraljica, onda je to više teatralnost nego možda neka lična potreba i lična empatija. Pa ona je umrla mnogo ranije nego što su objavili zvanično. BBC je objavio negde uveče, tako. Po nekim podacima koje ja imam, ona je umrla negde oko 15 časova. 3 popodne oni su objavili tek oko 8-9 uveče. Tako da je dosta vremena prošlo. Pored nje je bio princ Charles i princeza Ana, ćerka kraljičina, njih dvoje su bili tu sa najbližom porodicom.
I to je bilo uzak krug ljudi najuže porodice. Niko više nije bio pored nje, koliko ja znam. A te kasnije se objavilo, takav je zakon, takav je dogovor njihov da kad kraljica umre, da se to sačeka par sati, da se to konsoliduju redovi u vlasti, u kraljevskoj porodici engleske, pa tek onda da se objavi ta vest, šta već kako. Ali spikeri, koliko sam ja to čuo, koliko sam ja to video, su već dugo vremena pre toga pripremili na koji način da kažu tu objavu, šta treba reći, trebali su biti obučeni u crno delo, oni su svi spikeri imali tamo na BBC-u posebnu prostoriju gde su držali ta crna dela za svaki slučaj, nikad ne znaš kada će biti objavljeno, dođe na posao čovjek i kažemo da je kraljica umrla, ti mora obući crno delo da bi prezentirao tu priču. Dosta dugo vremena prošlo, par sati je prošlo posle kako je kraljica umrla, da se to izgovorilo, da se to reklo. To su namerno uradili, to je takva je procedura. Bila. I evo 10 dana koliko ona ima da ne, sutra je sahrana, tako, 10 dana ima da je ona, kako je umrla, i ona je, znači, bila u Škotskoj, gde je umrla, pa je bila u Edinburgu, pa sad je prebačena u London, i to će biti par dana, i sad će to biti, ono, povorka koja će dolaziti, obični građani da će obilaziti, to je celokupna procedura koja je već unapred dogovorena, šta će biti, kad će biti, gde će Charles biti u to vreme, u kom će gradu, on sad obilazi, bio je u Škotskoj, bio u Irsku, Severnoj Irskoj, bio u Velsu, znači u svim zemljama koje su u Ujedinjenom kraljevstvu. To je običajna procedura neka, da, koja se to dešava. Ona će biti sahranjena u kripti valjda svoga oca, Charlesa, odnosno, kako se zove otac, George VI, da, biće sahranjen tu sa njim, i tako da ja očekujem da će i ovaj sadašnji kralj dosta dugo živiti. Ja pogledajući njegov horoskop, njemu je sada teško, ne ide tamo do proleća naredne godine. Ako to prođe, oni će dosta dugo živeti. Pogledamo, kraljica živa 96, Filip, otac, je živa 99, baka, kraljicina majka, živjela 102 godine, on je tek na 73. Znači, može još dugo živjeti. Ostade mu pola ljudskog veka. Ostade mu pola ljudskog veka, da, tako je. Ali Engleska više, odnosno Ujedinjeno kraljevstvo, nema više tu moć kao što su imali pre 100 godina, kao što su imali u vreme kad je Elizabeta II. Rođena. Oni su faktički sada jedna kolonija Amerike. Nisu oni slučajno izvršili Brexit pre par godina, izašli iz Brexita pre nego što je krenula ova svetska kriza, prvo zdravstvena pa sad ratna, sve su to znali, sve su to isplanirano, da su oni u to vreme izašli iz Evropske unije, koje sada, evo, oni će bolje proći nego Evropska unija. Ako pogledamo evro, koliko je pao. Među vremenu, prvi put poslednjih 20 godina se izjednačio sa dolarom, čak i dolar sad je jači od eura. Funta se drži na istoj visini gde je ranije bila, znači funta nema neku, neće toliko pasti. Tako da su Englezi, odnosno Ujedinjeno kraljevstvo, radili pravu stvar za njih što su izašli iz Evropske unije. Englezi još uvek misle da su poseban narod, da su narod koji, pošto su oni vladili za stotinama godina, od Elizabete I. pa nadalje, tako, misle da su poseban narod, da su oni bogom dani narod, da su oni jednostavno bolji narod od svih drugih naroda. Drugi narode mnogo potcenjuju. Da. A više nemaju tu, faktički, tu moć. Sada ti se najavio dug životni vek princa Charlesa ili sad zapravo kralja, da li će za vreme njegove vladavine doći možda do i formalnog raspočavanja britanske kraljevine, zato što nisu svi sa žalošću dočekali vest o tome da je Elizabeta otišla, pa smo imali Irce koji su to slavili, tačnije njihovi navijači, mislim da su navijači Šamroka kačili neke natpise koji nisu baš onako
pogodni da, trenutku pogodni. Da nečije smrti. Pa ja mislim da se neće raspasti, da je to jedino što može biti problema Severna Irska. Uvek je Severna Irska bila problem i nastavit će se da bude problem i dalje. Vjerovatno će sad secionističke te sile u Severnoj Irskoj želeti da budu još jače, da se stvarno pokuše da se odcepe od Velike Britanije, ali moje mišljenje je da će se to održati u jednom komadu koje što je bilo sada sve do kraja vladavine Charlesa III. Da se to neće desiti. Zato što se to jednostavno ne isplati i drugim velikim silama, prevashodno Americi, da njihov glavni saveznik ima veliki unutrašnji problema. A da njihov glavni saveznik da se raspačava, da to Amerika neće dozvoliti. Sve dok je Amerika jaka, Ujedinjeno kraljevstvo će biti jako. Kad Amerika oslabi, Ujedinjeno kraljevstvo će oslabiti. Ali Amerika neće biti još dugo jaka. Već je počela da pada, već nije to ta priča. Već ova godina, kraj oktobra, novembar, mesec, ove godine, znači to je za mesec dana, Amerika će imati veliki problema unutrašnje prirode, gde će imati pobune. Mi nemamo taj feedback što se dešava, povratne informacije što se dešava u Americi, ali Amerika će imati velikih unutrašnjih nekih nemira, da li su to crnici, da li su to latinoamerikanci, nešto će se dešavati, da li zbog inflacije, pa će se ljudi pobuniti, bit će štrajkova zbog otpuštanja radnika, zbog poskupljenja hrane, goriva i svega. Amerika u narednom periodu, narednih 6-7 meseci, imaće ogromnih problema. Može biti još neki, da kažemo, možda neka vidi terorističkog napada u Americi, kao što je bilo 11.9.2001. godine. Jer imamo sada kraj oktobra, početak novembra, imamo retrogradnog Marsa na nebu, gde on staje baš na nekim zvezdama koje su povezane sa Amerikom. I koje su baš povezane sa Njujorkom, sa Manhattanom, sa celokupnom tom pričom. I to će trajati novembar, decembar, januar, februar, mart. Znači, svih ti 5 meseci Amerika je ogroman problem. Pogotovo početak, kraj oktobra, početak novembra i oko sredine januara meseca. To su neki najbliži vremenski periodi kada će Amerika imati veliki problem. Neće samo Amerika, nego će i Ukrajina u tom trenutku imati takođe veliki problem. Tako da ja očekujem do marta naredne godine, do sredine marta naredne godine, da će i Ujedinjeno kraljevstvo, pričamo, on je povezano sa Amerikom, i celokupan taj zapadni svet imati velike probleme. Ekonomski, inflatorno, poskupljenje hrane, poskupljenje goriva, nemanje goriva, hladnoća, smrzavanje, unutrašnji nemiri, to će biti demonstracije. Vidjet ćemo sada kad krene ova priča sa hladnim vremenom, pa nema struje, nema gasa, nema čime da se greju ti na zapadni svet. Nije naučio da se smrzava kao mi. Mi smo zadnjih 30 godina početka rata u bivšoj Jugoslaviji bili po sankcijama, naučili smo nemamo ovo, nemamo ovo. Tako da naš narod je naučio da nema. Zapadni narod nije naučio da nema. Da li uopšte možemo znati kako je trenutno stanje u bilo kojoj od tih velikih sila, zato što se dešava dosta neke stvari i o tome smo isto razgovarali, gde vidimo da ljudi sa previše emotivnosti i previše osjećanja se opredeljuju da li za istok, da li za zapada, da neka stvarna slika i stvarna situacija je toliko izvan dometa naših procena da je to užasno. Jeste, slažem se. Prvo, još sam teo nešto da dodam malo pre. Prošli put kad sam bio kod vas, pričao sam o tome da je već duže vremena pričao da je Evropska unija propadanju, da je sada najteži deo, prošla godina, ova godina, prva polovina naredne godine, da su najteže godine za Evropsku uniju. Vidjet ćemo do aprila naredne godine šta će se desiti sa Evropskom unijom. On ima najlošiji horoskop u životu, ja koji sam ja vidio. Šta se dalje dešava? Prošli put smo pričali da vladari, velike vladari imaju velike probleme. Da će vladari imati velike probleme. Na bilo koji način, bilo zakonski, bilo
preko bolesti, preko smrti, ako pogledamo u zadnjih meseci po dana šta se desilo, FBI ušao u kuću Trumpa na Floridi bez ikakvih papira, bez ičega, bez ikakvih dozvola da oni uđu. Pa šta? Posle toga par dana dobijemo informaciju da je Scholz, nemački kancelar, pod istragom, zbog toga dok je bio gradonačelnik Hamburga, pomagao je banci, nekoj banci da plati manji porez nego što je trebalo. Dalje imamo u tom trenutku pad celokupne japanske vlade, zato što je vlada tela da utiče na ekonomiju, da ubrizga novac, zato što zbog poskupljenja nafte i poskupljenja hrane. I onda su morali pod pritiskom da daju celokupnu ostavku. Dalje u Japanu imamo ubistvo premijera Shinzo Abe, a zamislite, jedan veliki predsednik velike države, premijer velike, ogromne države koji ima toliko obezbeđenje da njega neko ubije. Posle toga šta imamo? Smrt Gorbačova, koji se desio, mi već to zaboravljamo, koji se desio pred, koliko ima, 20-ak dana. A znamo da je Gorbačov zaslužen, najzasluženiji za ovo sve što se desilo kod nas, za raspad bivše Jugoslavije, za raspad Varšavskog ugovora, Varšavskog pakta, za raspad bivšeg SSSR-a. I celokupne ove situacije poslednje 30 godina što se dešava u istočnoj Evropi, u što smo mi kao bivša Jugoslavija i Srbija upleteni jako, jako puno, najzaslužniji, jedan od najzaslužnijih je bio Gorbačov. I evo sada na kraju imamo smrt kraljice Elizabete. U mesec i po dana su se desile tolike stvari gde su veliki vladari, prevashodno zapadni, imali veliki problem. I ta priča će se i dalje nastaviti. Vidjet ćemo u narednim periodu, u narednim danima, nedeljama, mesecima, šta će se dešavati sa nekim vladarima, pogotovo zapadnog sveta. Mi znamo ovu priču, sigurno ima još mnogo priča koje mi nismo pročitali u novinama, koje nismo saznali, nema na internetu, nije, informacija nije došla do nas ovde. Sigurno ima još puno zemalja u svetu koji su poslednjih meseci po dana sa svojim vlašću, sa svojim vladarima imali problem, ali ovo su velike sile, pazite to, Amerika, Nemačka, Rusija, Engleska, sve sile, odnosno Ujedinjeno Kraljevstvo, sve sile, sve velike države koje su upletene u ovu priču oko ovog rata. Tako da, tendencija je da se prema vladarima u narednom periodu da će imati još veći problem. I da ova eskalacija sukoba u Ukrajini će se nastaviti. Ovo neće stati. Ja sam očekivao da će prvih mesec, dva, ono, krajem februara, kad je krenuo, 24. februara, februar, mart, mesec, da je se to moglo lepo završiti, da se Rusija i Ukrajina međusobno dogovore, jedni drugi su želeli, Ukrajinci i Zelenski žele u tom trenutku, međutim, umešala se Amerika, umešao se celokupan zapadni svet. I to se nastavilo i to će se nastaviti. To se ne vidi kraja. To će trajati najmanje do leta naredne godine. Ako i ne duže. Tu se odmah razvilo dosta različitih teorija od toga da je Rusija zapravo dosta slabija od toga što je većina ljudi očekivala do nekih srednjika ako Ukrajinci nesvesno ulaze u jednu zamku koja će ih skupo koštati. Međutim, meni je zanimljivo to stanovište da se zapravo trenutno odigrava rat čiji kraj nije u interesu ni samom zapadu, ni Rusiji, zato što Rusija može doći do tačke gde će izvoziti količinski male energente za veliki novac i tako očuvati svoje resurse, a Zapad će opet dobiti dekompoziciju recimo svoje infrastrukture i svojih satelita u Evropi i vratiti u svoje krilo. Pa verovatno će se to desiti. Rusi su se preorijentisali na druga tržišta, proširili su sada ekonomsku saradnju sa Kinom, sa Indijom i sa drugim državama, gde će oni sada preko drugih gasova da izručivati mnogo više nafte Kini prevashodno, a što se tiče Evrope, vidim da su ovi, ja ne znam da li je proradio Severni tok 1, znam da je bio zatvoren do pre neki dan, kao neki remont, nešto, neka priča, međutim, da, ja mislim da taj Severni tok 1 da se neće otvoriti, Severni tok 2 nije ni počeo,
da radi. Jedino ostao ovaj južni tok, kako se zove, turski tok, koji, preko koga smo mi povezani, koji ćemo mi dobijati, dobijati energente Srbije, tako. Šta će se dešavati sa Evropom? Evropa će biti usmerena na Alžir, usmjera će biti na Norvešku, na Ameriku, na Bahrein, ali oni nemaju toliko dovoljno nafte, nemaju toliko dovoljno gasa da mogu Evropu da se snabdeju. Ova zima će biti jako problematična za celu zapadnu Evropu. Neće biti ni gasa, neće biti ni struje, tolike su cene skočile, astronomski gasa, struje, uglja, bilo čega. Ali tu dolazimo do jednog ozbiljnog paradoksa, to je da Evropa trenutno veliki broj energenata kupuje, možemo reći, iz druge ruke. Tačnije, Rusi izvezu zemlji poput Indije ili potencijalno Austrije, da onda oni otkupe po 10 puta većoj ceni. Zašto evropske zemlje rade nešto što je tako providno i što očigledno nije u njihovom interesu? Jer Evropa, kakav god neko imao stav, može reći da će uvoziti od Rusije naftu zato što je to i Rusiju interesu, ali da će zadržati taj paket sankcija i sigurno im Rusija ne bi zavranula gasovod. Sigurno ne bi, ali pazi, oni sad, ako pogledamo, oni su Rusiji, koliko se ja sećam, na početku zamrzli 360 milijardi dolara. Oni tog novca mogu da kupe šta hoćeš. Šta su oni radili 79. godine, zapadni svet, Amerika, kad je, na primjer, u Iranu došao Ajatola Homeini, izmenio Rezu Pahlaviju, tako, šaha, koji je bio američki čovjek. Oni su Iranu zamrzli 130 milijardi dolara u tada, u tom 79. To je, znači, pričamo neko priče po 40 godina, to je sada vredi 300 milijardi, pite Boga koliko para. Pa onda šta su radili početku 90. godina? Kad je krenuo rat u zalivu, zamrzli su 140 milijardi dolara Sadamu Huseinu, tako. I taj novac nikad nije vraćen Iraku. Evo ga, Irak je jedan najsiromašnijih zemalja na svetu. I oni su taj rat finansirali faktički sa tim novcem koji su od njih uzeli, tako. Šta su radili s Gaddafijem 2011. I uzeli su mu 170 milijardi dolara i zamrzli su taj količinu novca, uzeli su i to je sada njihov novac. Šta su sad uradili Rusi? Odmah su pola njihov novca koji su držali u svetu, 360 milijardi, uzeli za sebe i oni će taj novac da koriste jednostavno da finansiraju vojno Ukrajinu i da kupuju gaz, da kupuju energenta sa tim novcem. Koliko je to para? A i to je zanimljivo. Između ostalog oni to rade, vidiš. Oni ti uzmu pare da bi koristili sebe. Sa tvojim novcem bore se proti tebe. Te je preračunato još pre više od 10 dana da kada bi se rat obustavio recimo na 210. danu dejstava, da bi Ukrajina morala do 2077. godine da otplaćuje kredite koje je uzela. Pa verujem, ali ja mislim da će Ukrajina te kredite dobiti po nekim najpovoljnim cenama, nešto sitno, nešto malo, mnogo malo. Ako pogledamo istorijski, posle Prvog svetskog rata Nemačka je Srbiji dugovala nekih 50 milijardi, zlatnih milijardi u dinarima, tako nešto, ne držim, ja znam da je bilo 50 milijardi. Od toga je priznato neki 9 milijardi, trebali su, to je neki sporazum iz 1921. godine između Nemačke, Srbije, Velike Britanije, ta su i velike sile, Francuska, Italija, Amerika ušle u taj sporazum sa Nemačkom. Nemačka je trebala posle toga, posle 1921. godine da počne da vraća odštetu, ratnu odštetu. I oni su vratili Francuskoj, Engleskoj i Americi su vratili do nekih 70-80%. Ovim ostalim državama oni su vratili nekih 20% ukupno, a ovima su vratili skoro sve. Hitler kad je došao na vlast 1933. to se sve ukinulo, uopšte nisu počeli da vraćaju novac. Nego što su oni dobili su novac. Odakle se Hitler finansirao? Tako što bi Amerika finansirao, dobio pare za vojnu industriju. Nemačka bila pre toga pred kolapsom, tako dobio od Amerike, od velikih svetskih korporacija, banaka dobio novac i zato je napravio tu priču, faktički njega su, zapadni svet ga je napravio. Posle Drugog svetskog rata isto, ne znam koliko,
oko 40 i nešto milijardi dolara je odnosno bivša Jugoslavija potraživala od Nemačke zbog ratne oštete. Što se dešava, Nemci ne vraćaju ništa i onda 1974. godine slapa se neki ugovor između Tita i Willy Brandta, tadašnjeg kancelara Nemačke, da mi dobijemo milijardu maraka po nekoj kamati, ne znam, najmanjoj, i da sa tih milijardu maraka oni isplate celokupnu njihovu ratnu oštetu koja je bila predviđena za to vreme. U to vreme se dešava, to je 1974. godine, to vreme se dešava baš tih dana kad je Tito bio tamo u Nemačkoj, dešava se fudbalska utakmica Jugoslavije Nemačka na svetsko prvenstvo u Nemačkoj, gde smo bili tada mnogo jaki, i onda mi u to vreme pomislili da možemo s Nemcima da pariramo, da barem budemo ravnopravni, da igramo nerešeno i čak da pobedimo. Mi smo izgubili ladno 2-0. Znači, pustili su nas jednostavno, dali su nas milijardu i onda je bio dogovor kao pustiti vi nas u fudbalu, da kažem. I onda su 98. godine srpski ekonomisti došli do zaključka da Nemačka duguje Srbiji, odnosno celokupne bivše Jugoslavije, 335 milijardi dolara po nekom kursu iz 38. godine, pre nego što je počeo drugi svetski rat. Mi te pare, taj novac nikad nismo vedeli. Tako da ja očekujem, što se tiče Ukrajine, da će ona jako malo vratiti nešto tog novca. Šta vam sve može desiti? Može se desiti da neke svoje resurse, prirodne resurse, imaju, oni su najbogatiji čelikom, ugljom, ta rudna bogatstva, imaju minerale, imaju ogromne količine, da će oni dati zapadnom svetu, prevashodnoj Americi, da svojim firmama eksploatišu te njihove prirodne bogatstva. Šta je radio Bajdenov sin u Ukrajini pre rata? Ja mislim da i sada to radi, da on ima velike korporacije tamo, firme koje uzimaju basnoslovan novac na svoj račun. Tako da ja ne verujem da će Ukrajina nešto to vratiti. Išta. Oni gledaju da Ukrajinu spoje u Evropsku uniju, da ona jednog dana postane deo Evropske unije. To će sigurno biti, ali bez NATO-a. Znači, Rusija neće želeti da NATO uopšte dođe na teritoriju Ukrajine i ova Donjecka i Luganska oblast će se odvojiti. Ona će postati jednostavno posebna teritorija sama za sebe. Neće biti vjerovatno sklopu Rusije, ali će biti sama teritorija same za sebe. Evo, Severna Koreja ih je već priznala, je tako. A ovo odvajanje Ukrajine, da to Poljaci nešto uzmu, Rumuni i Mađari, to ne verujem da će se desiti, zato što Poljaci bi želeli, Rumuni i Mađari bi želeli, apsolutno. Naročito Poljaci, ako pogledam na njihov horoskop, oni su svoječka sila, zašto su oni sada najgori, najveći protivnici Rusije, od svih živih. Zato što su prošli jako loše, kao bosi po trnju, kako se kaže, pod Rusima 50. godina posle Drugog svetskog rata, je tako. Ali Amerika to neće dati, zapadne sile neće dati da se Ukrajina raspača. Može samo ovaj deo, istočni deo, da je prema Rusiji, to da pripada Donjecka, Luganska oblast, evo morski deo, a ovo sve drugo će ostati Ukrajina. E sad, pošto se desilo, ja mislim, od 9. septembra neki oblik kontraofanzive od strane ukrajinske vojske, dosta se promenio narativ velikog broja gostiju koji dolaze kod nas i sada neki od njih pominju mogućnost da zapravo Ukrajina triumfuje u ovom sukobu. Pa, ja sam prevashodan astrolog, gledajući astrološki, Ukrajina i, znači, za astrološki, za sudbinu jedne države, najviše se gleda horoskop vladara, predsednika države, u ovom slučaju to je Zelenski, i horoskop države. I jedan i drugi horoskop meni upućuju da će se ovaj rat jako nastaviti, da će Rusija napredovati, da to neće stati, da to sada trenutno samo situacija na frontu i da Ukrajina će imati jako veliki problema naredni. Do proleća naredne godine će biti jako teški problem. Gledajući sam jedan horoskop i horoskop Zelenskog, oni će imati ogromne probleme. Rusija neće imati toliko problema. Šta je kod Rusije problem? Problem je u ljudstvu, broj ljudi, broj vojnika koji su na terenu. Rusija je do sada najviše vodila rat tehnologijom, oružjem,
tehničkim sredstvima protiv žive sile Ukrajinaca. Ukrajinci su imali mnogo jaču, mnogo veći broj vojnika, a Rusi imali bolju tehniku. I onda sada su Ukrajinci probili front, onda gde su Rusi imali mnogo mali broj vojnika. Šta su oni osvojili? Neki, koliko sam ja to čuo, koliko se priča, 6 do 8 hiljada km² teritorije. Prema 600 hiljada km² koliko ima Ukrajina, to je samo 1%, je tako. A Rusi su do sada zauzeli skoro 25% teritorije. Između 20 i 25%. Znači, 6.000 ili 8.000 km² je samo 1/20 onoga što su Rusi do sada osvojili. Da li je to neka velika teritorija? Da li to nešto znači? Ne, nije znači. To je samo propagandni rat Ukrajine, Zelenskog, da oni su počeli kao nešto da osvajaju, da je neka velika kontrofaziva i ne znam šta da se već dešava. A kad pogledamo suštinski, to je jako mala teritorija da se neko nešto zabrine, da to nešto može da ostavi neki dugotrajni posledice po Rusiju. Ne, ovaj rat će se nastaviti. Rusi će morati da povećaju broj vojnika i morat će da povećaju broj tehnike na uružanje Ukrajine, da bi osvojili ono što oni žele. Oni žele da osvojili primorski deo, Odesu, to im je najvažnije, da oni spoje taj deo sa Moldavijom i da jednostavno Ukrajina nema pristup Crnom moru. Pa, to je takođe zanimljiva priča zato što pojedini ljudi tvrde da je Rusija trenutno svedena na dve vrste oružja. To prvo oružje je ono najviše klase kada govorimo o atomskom naoružanju ili o sarmatu, ali su to takođe i rakete koje su previše destruktivne pa ih ne koriste u toj meri. Zapravo nuklearno naoružanje ne koriste uopšte, ali da nemaju oružje nekog srednje kvaliteta, tačnije da je problem u tome što su godinama uvozili delove za pametne rakete sa zapada i da su ogroman kontingent trošili na dnevnom nivou, a kako je stala isporuka tih delova, da su sada doslovno osuđeni na one rakete sovjetske proizvodnje koje nemaju precizno navođenje i onda moraju trošiti ogromne količine kako bi postigli neki cilj koji se rešava sa 2-3 precizno navođene. Koliko ja imam informacije, Rusi su do sada koristili samo svoje naoružanje. Naoružanje koje su oni napravili u svojim fabrikama. Da je poslednjih 15-ak dana prvi put dodato neko strano naoružanje, dodali su dronove, bespilotne letilice iranske proizvodnje. Iranci su jako dobri u tome i da su jedino to dodali u svoju ratnu tu mašineriju. Da je sve drugo, rakete i sve živo što su do sada to koristili u napadu na Ukrajinu, da je to bilo sve ruske proizvodnje. Ja mislim da Rusi ne bi ušli u ovaj rat na ovaj način, da oni nemaju dovoljno resursa, da nemaju dovoljno tehnologije, fabrika, ljudi, ljudstva, da mogu da izdrže taj rat. To je moje mišljenje. Sad, da li su oni uvozili sa zapada? Verovatno su nešto malo uvozili, ali sigurno oni imaju svojih tehnoloških dostignuća, svojih naučnika koji će nadomestiti tu priču koji su oni, te delove koji su oni dobili sa zapada. Ne verujem da Rusi zavise u nekoj velikoj, ogromnoj meri od zapadnog uticaja na njihovu tehnologiju, da dobiju neke rezervne delove. Prevashodno je to njihova priča. Ako dobiju nešto, mogu od Kineza da dobiju, pošto s njima imaju strašno dobar ugovor, i od Irana tako nešto. Pazite sad, imamo na svetu tri globalne sile, jeste Amerika najjača, druga je Kina, Rusija je vojno najjača. Rusija i Kina su spojeni u jednu priču i to. I oni će želiti da imaju bipolaran svet, neće biti polaran svet kao do sada. To od narednih 10, 15, 20 godina će se to desiti. Da, Amerika jednostavno, i ona je sad već počela da slabi, da toliko oslabi da ne može više ni ekonomski, ni vojno da parira Kini. Ima inače priča o jednom plemenu koje
koristi princip sedam generacija, tačnije kada pojedina želi da uradi nešto što se može reflektovati na zajednicu, on računa kako će se to odraziti na njegovog evolutivnog potomka sedam kolena unapred. I onda je to često princip koji ljudi primenjuju na Kinu kada se govori o njihovom strateškom i geopolitičkom planiranju. Da li Kina možda ima plan da u nekoj daljoj budućnosti bude kalif umesto kalifa? Pa verovatno će želeti da, ona prvo želi da postane ravnopravna s Amerikom. Jedan od velikih razloga zašto je Kina poslednjih 30-40 godina toliko napredovala je njihov odnos sa Japanom. Jer Japan, podsjetimo se, tamo pre drugi svetski rat, u toku drugog svetskog rata, držao Mandžuriju preko 10 godina, veliko kinesku teritoriju, gde je vršio velike masakre, gde su mučili dosta stanovništva. I da bi se Kina izjednačila sa Japanom, oni su imali jednostavno motiv da dostignu Japan među vremenu, barem po naoružanju. Evo, sad su dostigli i Ameriku ekonomski, vojnu još nisu. Kina će želeti, ona to ide polako. Ne znam, sad je 19. oktobra, čini mi se, da je sveobuhvatni kongres komunističke partije Kine, gde će Xi Jinping opet biti proglašen za predsednika narednih ne znam koliko godina i tako dalje. Oni imaju kontinuitet. Sve te zemlje na istoku, pogledamo ovamo Belorusija, Lukašenko vlada skoro 30 godina. On je najduži vladar u Evropi. Evo ga Putin vlada od 99. postao premijer. Znači, to je već 23 godine koliko je Putin na vlasti. Evo ga Xi Jinping i već 10. godine. On će se nastaviti još 10, 15, 20 godina da bude na vlasti. Kim, evo ga ovaj u Severnoj Koreji. I on je od 10. godina već. I on će ko zna koliko biti na vlasti. Oni su nepromenljivi. Oni će ostati dugo. Kina jednostavno želi da... Ja ne verujem da Kina želi da bude kalif umesto kalifa, da želi da bude ravnopravna i da je poštuje kao ravnopravnog takmaca u ravnopravnog partnera u globalnoj politici. Celokupan zapadni svet da poštuje Kinu kao ravnopravnog partnera. To da. A da li ima neke hegemonističke predispozicije, da ona želi nešto. Ona želi jednostavno samo da vrati Tajvan po svoje okrivlje i to će biti ta priča. I tu će sada, tu je sledeća priča gde će se drvlje kamenje biti, gde je cela sedma američka flota, nalazi se tamo u Južno-Kineskom moru sa ne znam koliko, 10-15 drugih zemalja sa svojim brodovima, gde oni blokiraju celokupno tu priču Kini. Da Kina može nešto oko Tajvana, pa imali smo ove sada posete američkih zvaničnika Tajvanu, pa je Kina držala velike manevre tu ispred, oko Tajvana. Tako da Kina i Amerika će imati tu, Amerika to namerno radi da izazove konflikt, da vidi kako će Kina reagovati u datom trenutku. Zato posle 30 godina došao neki američki zvaničnik tog ranga, kao ova gospođa što je došla, 82 godine, što je ona predsednica donjeg doma parlamenta, čini mi se, senata, valjda, Amerike, u Tajvanu. Kina neće želeti da izgubi Tajvan i to će biti jedino što će Kina želeti da vrati. Ovo ostalo nije priča rata, kao Amerika što je vodila do sada rat, nego će Kina želeti ekonomski da pokori svet. Kao sada što radi u Africi, ekonomski pomaže dosta zemlje. Čim si ekonomski zavisan od nekoga, čim ti zavisi od kredita, od vraćanja kredita, faktički ta druga država te drži pod kontrolom. Ne mora vojno. I to će oni uraditi, ekonomski da drže. A kada bi došlo do potencijalne reakcije po pitanju Tajvana, pošto si pomenuo da Amerika želi naprosto da ispita malo i taj prag tolerancije, i kada bi Kinezi preuzeli neki vid vojne intervencije, kako bi se sama Amerika ponašala u tom momentu? Pa ti kažem, ako gledajući tajvanski horoskop, ta neka intervencija, ta neke vid kineskog napada, da kažemo, na Tajvan će se desiti početkom 30. godina, zeno 10. godina. 2031. 32. 33. To su neke najteže godine tajvanskog horoskopa. I ja očekujem tada, u tom periodu, da Kina
pokuša da vrati Tajvan po svoje okrilje. To je znači još 10. godina. 10. godina Amerika će još više oslabiti, a Kina će još više porasti. Ono sada je Amerika što držimo dolar jači od eura, to je veštački napravljeno. Ne znamo da su Amerika, da je Amerika najzaduženija zemlja na svetu, da se taj dolar štampa bez pokrića i da će se to nastaviti. Sada, koliko može Amerika sada da izdrži, gledajući njihov horoskop američki, narednih par meseci i Americi, rekao sam malo pre, naredne 6 meseci je jako težak period. I vidjet ćemo u Americi šta će se izdešavati naredne 6 meseci. Kako će to biti politički, vojni, ne znam, društveni nemiri u Americi. Amerika će imati veliki problem. To je onako u nekom kraćem vremenskom periodu. A tamo krajem 2028. 29. 30. godine doći će do previranja u svetskoj globalnoj politici. Znači, to je 5-6-7 godina. I onda će Kina posle toga želeti početkom 30. godina da vrati Tajvan po svoje okrilje. Znači, Kini treba još jedno 10. godina bude najjača. Jeste Amerika najjača, zašto? Zašto ima 11 nosača aviona, Kina ima samo 2, Rusija ima 1. I ko ti imaš, ako imaš toliko veliki broj nosača aviona, ti možeš da sa tim nosačima bilo gde u svetu intervenišeš u roku 24 sata. Amerika jeste svaka časta, ali ona će vremenu pasti. Neće moći da izdrži više tu priču. A da li... Pašće i Evropa. Evropa je već pala. Evropa već ima ogroman problem. Evo, kod nas već... Koja je inflacija? 50%. Koliko je inflacija? Lupam. Sve poskupilo 50% sigurno. Koliko je Evropi poskupilo? Sve poskupilo 50%. Mi euro držimo na istom, 117 u Srbiji, ali ti mora da zameniš, ne možeš više za ono što si nekad mogu da kupiš za 100 eura, sam mora da zameniš 150 eura da bi to kupio istu količinu robe. Znači, euro devalvira, faktičko, nas i drži se veštačkom kursu o 117. Dok će to tako biti, kako će to biti, ja to stvarno ne znam, ali to se tako ne radi. To je problem. Euro je pao, Evropska unija će još više u narednom periodu imati sunovrat, još više će pasti, tako da Evrope čekaju, Boga mi ne znam kakva zima, opasno. E sad, volio bih još 2 pitanja da ti postavim. Prvo je, konkretno kada si rekao da će i sam NATO kao neka zajednica ili alijansa doživjeti svoj krah, da li Kina, na prvom mestu Kina, potencijalno i Rusija, mogu iskoristiti princip NATO, a to je da sa nekim prijateljski nastrojenim zemljama, do duše sa drugom uređivačkom politikom, rasporede svoje baze na više različitih meridijana. I drugo je, pošto si takođe i na neki način prorekao sudbinu evra, da li će to biti po principu postepenog pada ili naprosto jedno jutro u kome papir ne vredi ništa? Pa prvo, ako pogledamo na to, koliko je on jak, ima tu dosta zemalja koje baš nisu toliko privržene Americi. Evo je prva Turska, koja, koliko ja znam, koliko ima informacije, druga vojna sila u NATO paktu. Ono posle Amerike, Turska ima najveći broj vojnika, najveći broj naoružanja, najjače naoružanje. I Turska je, evo gde, između negde Rusije i Amerike. Da li je ona uvela sankcije Rusiji? Nije. Da li će uvoditi? Neće. Znači, velika država može da radi, ono, da vodi neku svoju samostalnu politiku. Mi kao mali ne možemo voditi samostalnu politiku. I moje predviđanje da će Rusija zajedno sa Kinom, sa Iranom, sa Severnom Korejom, možda i sa Turskom u nekom doglednom periodu napraviti neki pakt, neki ugovor, vojnu saradnju. Prvo, ekonomsku saradnju, pa onda i vojnu saradnju. I da se teži na tom. I da će to ući još neke zemlje, sigurno to, neki arapskog sveta ući u tu priču. I da će oni napraviti tu azijsku, pa azijski pandam NATO paktu. Hoće sigurno.
Jer oni jedino tako mogu da se održe. Ovamo ima previše zemalja. Evo, protiv Rusije sada su 28 zemalja. Nije to samo Ukrajina, nego 28 zapadnih zemalja. To su sve zemlje NATO pakta. Ali ovamo, oni već imaju neku formalnu priču, odnosno neformalnu, Iran, Rusija, Kina, oni će napraviti neku svoju zajednicu koja će biti partner pandam NATO paktu. A što se tiče eura? Što se tiče eura, pa evo ga, euro već je pao, ne vjerujem da će to baš preko noći se desiti, da će eto sutra kao danas dolazi dan D i od danas euro pada, ali postepeno će on pasti, još više. Postepeno će on izgubiti još, zato što Evropska unija je jednostavno zapadne zemlje, nemaju gas, nemaju naftu, nemaju energenti, jako poskupljuju hrana, čim energenti poskupljuju, hrana će poskupiti sledeći put, sledeće hrana, ako poskupila užasno, slabo se priča o tome, samo priča se o nekim, o nafti, o gasu, o struji, o grejanju, a hrani se ne, manje priča nego što zaslužuje, hrana je toliko poskupila užasno. I Evropska unija, odnosno euro će i dalje imati tendenciju da pada i baš će padati. Neće to biti preko noći, ali postepeno narednih meseci, narednih nedelja, narednih meseci, euro će biti sve slabiji i slabiji. Evropska unija je jaka država, ekonomski jaka. Oni su posle, kad saberemo Evropsku uniju, ona, bruto nacionalni dohodak svih zemalja je malo slabiji nego Amerike. Znači, skoro 20.000 milijardi dolara oni imaju godišnji prihod. Tako da, oni imaju dosta novca u rezervi za održavanje. A ko će se to održati u Evropskoj uniji? Najviše se održati najbogatije države, one će najviše dobiti sredstava, prevashodno Nemačka i eventualno Francuska. To su dve države koje gledaju sebe da održe. Sve ostale države će pasti polako, ali sigurno. I već padaju, naravno. Ti si sad rekao da je Evropska unija moćna država. Ekonomski bila do sada. Da, da, da. Ekonomski bila do sada, ali već... Kako je počeo rat, evo, pogledaš koliko su kamatne stope. Pogledaj Euribor. Euribor je bio do pre 4-5 meseci minus 0,50. Sad je plus 1,5. 2% skočio Euribor, to je kamatna stopa između banke. I dosta ljudi zaduženo ovde sa Euriborom, kupovina stanova, jer su kamate za kupovinu stanova vezane za jednu glavnicu, za jednu fiksni deo dinarski i vezano za Euribor. Sad je Euribor skočio 2%, od minus 0,50 na 1,5. S tendencijom da još više skače. Tako da će kamate biti ogromne. I Evropska unija će potrošiti jednostavno taj novac. Oni sad već troše taj novac da pomognu građane, pomognu svojim firmama, da nekako prebrode ovu situaciju. Jednu trenutku više neće biti par. Može li sad, eto, čisto da razmotrimo još jedan scenario, pošto vidimo da, bez obzira što su svakoj zemlji govori kako standard raste i onda se predstavljaju neke cifre, ti u ekonomiji znaš puno više od mene, vidimo da ljudi žive sve lošije i lošije i da se povećava samo broj igara, pa smo i ovde imali prezentovanje formule u Beogradu, imali smo paradu, imali smo ljude koji su protiv parade, imali smo tuče, imali smo navijače, imali smo kaplare ili neke vojnike koji su napređeni, ne znam sad tačno. Potporučnike. Eto, da, i što je lošiji standard, to je više ti stvari koje skreću akcenat. Tako je. Ali šta te želim pitati, da li je moguće da u budućnosti većina ratova budu zapravo pučevi unutar samih država, gde ćemo imati neke vlade koje će početi da smenjuju puno češće nego što je to do sada bila praksa pod pritiskom samograđanstva? Naravno, između ostalog i to. Evo, pogledamo u porodici, čim nema para, muž i žena se svađaju. Deca traži jedno, žena traži drugo, muž traži treće, baba, deda traži četvrto. I nemaš lovu, nemaš pare, onda je problem. Tako i u državi, isto. Čim država nema novca, nema sredstava, onda će nastati, naravno, opozicija, pozicija, štrajkovi, raspad sistema. Dolaze do raspada sistema. Čim počne inflacija, devalvacija, poskupljenja, naravno da se država iznutra
podire. I tako je to i u Evropskoj uniji. Podiranje iznutra. Narod je nezadovoljen. Na zapadu je narod većinom naučio da živi lagodno, fino, opušteno, da putuju gde hoće, da imaju novca koliko hoće, da se zadužuju po nekim niskim kamatnim stopama. Na zapadu sve na kredit. Kupiš kola, kupiš kuću, kupiš sve živo. Na kredit, sad su ti krediti jako skupi, sad je 7-7,5%, ne znam koliko je na zapadu. Kredit, da ti kupiš, da ti dobiješ kredit. To je ogroman novac, tako da čim nema para, onda počne svađa. Klasika, to je svude tako. Evo još, samo jedno kratko pitanje. Juče je bio 17. septembar i možemo reći da je 17. septembra u Srbiju stigla formula. Bolide smo imali ranije i za razliku od formule bolidi ne odlaze. I to je postalo neko pravilo da predikcije za politički vrh mora biti u određenoj meri neke vistopitnosti. Da li može doći do nekog novog ustrojstva na globalnom nivou kada će zaista ljudi sa vizijom, ali ne sa napisanom vizijom od određenih možda udruženja ili zakulisnih igrača doći na političku scenu i da će zaista onaj koga narod izabere i raditi u interesu svog naroda i da li ćemo za početak možda dobiti članove svih mogućih strankija u Srbiji, ih ima, ja mislim, preko 100, 10, 120. Pa isplati se imati, dobiješ pare države. Apsolutno, da. Naravno, to je. Koji će makar znati program svoje stranke, zato što sada dolazimo u tu situaciju, neki ljudi su išli od stranke do stranke, obišli su jedno 30 i tražili su da vidi statut. Da, i da pitaju šta piše, niko ne zna šta je statut. Pa evo, pogledaš u Americi, ima dve stranke. Pogledaš u Englesku, u Veliku Britaniju, dve stranke. Laboristi, konzervativci, ovamo demokrate i republikanci. Kod nas 100 stranaka. Strašno, užas, mislim. Na globalnom nivou, u to spada i Srbija, tek od 26. leta 2026. kreće smirivanje situacije, kreće bolje situacije, kreće dogovori, pregovori, ugovori. Da će doći bolje ljudi na vlast, da će ekonomija stati, doći do stabilizacije cena goriva, električne energije, hrana, počet će smanjenje poskupljenja. Do tada, globalno gledajući, u što spada i Srbija je jako problematično. To je znači još 4 godine. Ako pogledamo neki špic, narednih 6 meseci je baš problematično i za Srbiju. Pogledamo predsednikov horoskop, pošto je predsednik od nas glavna ličnost, alfa i omega svega, tako da se njegov horoskop preliva jednostavno na sudbinu naroda, na sudbinu države. Njemu je horoskop jako ugrožen narednih 6 meseci i mi ćemo biti pod velikim pritiskom, što inflatornim, što poskupljenja, što energenata, što pritiskom sa strane da uvedemo sankcije Rusiji, ne znam šta već. U vezi Kosova, da, Kosovo će biti problematično. Isto sada kraj oktobra, početak novembra, sredina januara. Kosovsko pitanje će biti jako teško i tu ćemo imati, ne znam šta će biti, da ti kažem, mogu da izbiju sukob i to onako. Na Kosovu sad kraj. Pošto, ja mislim da je 1. novembra ističe ono registracija automobila, tako 2 meseca, da to je baš tada. Ja očekujem u to vreme da bude nekih većih problema na severu Kosova, da dođe do nekih možda i oružanih sukoba i nečega. Baš je problematika Kosova u narednih 6 meseci, naročito kraj oktobra, početak novembra i sredina januara su jako, jako nezgodni. A sad ako računamo, to bi bio 4. srpski kosovski boj. Imali smo 1369. 89. onaj 1450 i neke ne računamo jer nije bilo toliko Srba kada je bio ovaj Hudinji ili kako se Hudinji, da. Da, Mađar, da. Jeste, da. I imali smo Košare i onda ovo sad. Imali smo 912. kad smo oslobodili Kosovo. Po Kosovo je 912. pripremljeno Srbije, znači pre toga par stotina, 300-400 godina nije bilo od 1400. pa do 900. znači 500 godina, 400, nije bilo pod vlašću, naše vlašće, ali smo mi smatrali da to naše, eto i sad isto možemo da na neki način
Šta njega priznaje? Priznaju ga 20% zemalja na svetu, većinu zapadne zemlje. S time da Kosovo nikad neće postati nezavisno i uvek ćemo imati tu problem. Ali da bismo mi razišli tu problem oko Kosova, mi moramo prvo ekonomski dojačamo, da bi mi njima mogli da ponudimo neku priču. Ako mi Srbija ekonomski dojača, ne može ništa da uradi. Vojno mi ne možemo ništa, tamo je NATO pakt, tamo UPROFOR koje je već Ujedinjene nacije i tu ne možemo ništa da uradimo vojno. Ekonomski možemo da jačamo i da tu nešto uradimo, da slopimo neki ugovor sa Kosovom. Inače, narednih meseci sa Kosovom, naročito nam rekli smo kraj oktobar, početak novembra, jako velika problematika sa Kosovom. Da. I bit će, Boga mi, ne znam šta će biti. Pa to će vidjeti. Da, Kosovo ima baš veliki problem. Da, Kosovo je vezano za Ameriku i vidi se po njihovom horoskopu, povezanje sa horoskopom Amerike, to je njima niko rekao kako, šta da naprave. I oni su to napravili. Ono što mene brine u nekom narednom periodu je gospodin Milo Đukanović. Pošto znam i njegov horoskop, on narednih do proleća iduće godine, do leta iduće godine može imati veliki problem. Privatno, zdravstveno, politički, vidjet ćemo šta će biti. Baš je onako sad i u fokusu. A vreme će nam sve otkriti. I Crna Gora je u fokusu. Čim je on u fokusu, onda i Crna Gora je u fokusu. Nama će se ovdje dalje nastaviti da imamo budu inflacije, devalvacije, poskupljenje energenata. Euro će se držati dalje. Mislim, veštački, na veštačkom kursu to se isplati državi da kupuje euro po sitnim... Sitan novac za euro, ali sve drugo poskupljenje. Ne. Uglavnom, nije dobro. Nije dobro. Nažalost, nije dobro. Onda ćemo sačekati proleće, eto, da vidimo sudbinu Đukanovića i tačnije Dodika i da vidimo da li će Crna Gora ostati gora ili će postati gora. Pa ne znam, vidjet ćemo. Meni je žao gospodina Dritan Labazović, ja mislim da on ima jednu viziju, lepu, finu i žao mi što su ga smenili. On je bio samo 100 i nešto dana na vlasti, 4 meseca, koliko mi toliko. Vidjet ćemo s ovim novim premijerom šta će biti, ali u suštini Crna Gora mi dalje vlada Milo Đukanović, to će se nastaviti i dalje. Ali vidjet ćemo naredni par meseci, za njega je ono, baš velika problematika. Pa, to ti je ono pubertetsko, glavni u društvu i onaj koji ima cigare. Da, tako je. Da. Srđane, hvala ti puno. Hvala tebi puno. Poštovani gledaoci, hvala i vama na pažnju.